Mi u ovom trenutku ne znamo zašto su smenjeni urednici i sa kojim obrazloženjem. Rešenja su prema našim saznanjima uručivano na hodniku ili ljudima saopštavano preko telefona. Dakle, ne postoji analiza ili barem nekakve formalne zamerke kao u slučaju Režine koje su bile povod za njegovu smenu. Ovo je, ponavljam, reč o jednom nasilničkom ponašanju prema javnom servisu. Mi kao odgovorni građani moramo da prestanemo da se iščuđavamo nad tim stvarima i da shvatimo da su neke stvari koje nam se dešavaju posledica naših političkih odluka, da ovom ili onom sistemu damo mogućnost da kreira našu sudbinu kroz političke institucije. Dakle, to što se dešava u Novom Sadu trenutno niko nije baš mogao da kaže da nije očekivao.